Kad ja kažem peglana, vi kažete kobasica. Peglana! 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 Dobar dan, Pirote, spremio sam govor. Dragi prijatelji, dame i gospodo, evo, navršava se tačno godinu dana kako sam oficijalni promoter peglane kobasice. Vi znate da ja nisam od onih koji vole da se hvale. Ok, lažem, jesam. Ali činjenica je da je Srbija danas jedina zemlja u regionu, jedina zemlja u Evropi i jedina zemlja na svetu u kojoj se proizvodi ovaj proizvod. Pa malo li je na ovu krizu? Nije samo to što je jedini mi imamo dragocenost naše peglane. U vremenu u kome su mnogi izarčili naše poverenje, peglana nam vraća veru da postoje stvari u koje se možemo pouzdati, kvalitetne stvari i ljutkaste taman koliko treba. U vremenu u kome niko neće da se prepne, da napravi nešto za buduća pokolenja, ovi vredni ljudi ovde peglaju li peglaju danonoćno, od jutra do mraka, nemaju ni vikend, nemaju ni praznik, nemaju ni godišnji odmor. Ovi vredni ljudi ovde more nisu videli 30 godina, a i tad kad su bili 85. onamo u Prčnju, plažu nisu videli, sede u sobi i peglaju. Šta ti je moć navike? Hajde malo da se našalimo. I kao što je kucnuo čas da se u našem društvu kurtališemo svih onih štetnih, žilavih, masnih i nezdravih elemenata koje koče proces reformi, tako se naša peglana odavno kurtalisala svih sastojaka koji mogu da unise njen jedinstveni i njen originalni ukus. Riba smrti od glave, ali peglana miriše od stoke. Naša koza, naša ovca, naše june sa genetskim kodom piroćanskim. Ima ko će da je čuva, ima ko će da je mazi pazi i ima ko ima viziju njene budućnosti u peglanoj kobasici. Ovi vredni ljudi ovde dobro znaju šta može da ugrozi budućnost naše stoke i budućnost naše peglane. To sam našao u pirotskom rečniku gospodina Dragoljuba Zlatkovića. To se zove suvopizde. Šta su suvopizde? Suvopizde su dosadne mušice koje tokom proleća napadaju stoku i zbog kojih stoka mršavi. Naša poruka odavde iz Pirota ovog proleća suvopizde neće proći. I na kraju, da me ne ogovarate posle muško a la pav, a znam kakvi ste, bio sam i prošle godine, završit ću ovo izlaganje našim tradicionalnim pozdravom. Peglaj Pirote, veseli se Srbijo! Hvala! Velika mi je čast da Kalauz grada Pirota, koji sam svečano juče dobio, jedan od dva kalauza uručim ovogodišnjem promoteru, čoveku koji će narednih godinu dana širiti glas i širiti vest o pirotskoj peglanoj kobasici. Složit ćete se sa mnom da nema bolje osobe od njega da bude taj čovek koji će biti promoter peglane kobasice. Dovolj